gledate jutarnji program. Dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program Radio Televizije Srbije. Ja sam Ivana Milenković i pozivam vas da u narednih 5 sati ostanete sa nama. Kada smo proteklog vikenda uživali u onih prolećnih 20 stepeni, mislili smo da je zimi kraj. Međutim, kako idemo ka kraju sedmice i temperature padaju. Još uvek nije hladno, temperature se kreću od 12 u najtoplijem Kraljevu do 1 stepen koliko je trenutno u Somboru. U Beogradu je 7 stepeni. Ako niste još uvek pogledali kroz svoje prozore, da kažemo da je i u većem delu zemlje oblačno i pada kiša. Zato je najvažnije da ponesete kišobrane, ali i gumene čizme. Verovatno je ovo samo uvod u hladne dane koji su pred nama. Kako izgleda ovo 11. februarsko jutro u Beogradu i Loznici, proveravaju moje koleginice Tanja Zindović i Slavica Đinović. Tanja, Slavice, dobro jutro. Najpre smo slikom u Beogradu. Šta je važno da Beograđani znaju ovoga jutra? Dobro jutro, pada kiša, počeo je da duva i jak vetar. Kolovozi su mokri, iz uprave saobraćajne policije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu oprezni, posebno u večernjim časovima, s obzirom na to da će temperatura biti u minusu. S tim u vezi je Zimska služba Beograd puta i u prvom stepenu pripravnosti zbog očekivanog pada temperature, ali i snega koji se očekuje oko podneva. Od informacija izdvajamo, zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži na Novom Beogradu, potrošači u bloku 70 u periodu od 9 do 22 časa neće imati vodu, a za najnužnije potrebe obezbeđene su cisterne sa vodom za piće. Rok za uplatu obaveze za prvi kvartal godišnjeg poreza na imovinu za 2021. godinu za poreske obveznike, fizička pravna lica i preduzetnike 17. februar. I još jedna informacija, kineski festival svetla, treći po redu, otvara se na Sava promenadi ispred Galerije Beograd, a ulaz će biti slobodan. Posjetioci će moći da uživaju čaroli svetlosti sve do 25. februara svakog dana od 17 časova. I da kažemo za kraj da je u Beogradu trenutna temperatura 7 stepeni, to je najviša dnevna temperatura, jer već oko podneva očekuje se 1 stepen, a u večernjim časovima ulazimo u minus, očekuje nas i sneg, zato budite oprezni svakako, iako ste učesnik u saobraćaju, dobro se obucite, ponesite kišobrane, to je za početak. Ivana. Ne, hvala ti, bile su dakle to prve informacije iz našeg glavnog grada, mi sada slikom idemo u Loznicu gde nas čeka Slavica Đinović. Slavice, dobro jutro, kako se budi Loznica i da li je hladno? Ivana, dobro jutro iz Loznice gledaocima i tebi. I u Loznici slične vremenske prilike kao i u Beogradu. Kiša je padala tokom čitave noći, a to je slučaj i od jutros. U Loznici je trenutno 5 stepeni, ali duva vetar tako da je poprilično hladno, te je savjet i za Lozničane kao i za Beograđane da se toplo obuku kada budu izlazili napolje i da ponesu kišobrane. Zbog kiše su takođe mokri kolovozi, ali još uvek nema gužve u saobraćaju ovde u centru grada, jer se većina Lozničana tek priprema za posao. Ivana, toliko za ovo prvo javljanje. Vidimo se ponovo tokom jutarnjeg programa. Slavice, Tanja, najlepša vam hvala. Mi se svakako vidimo ponovo tokom ovoga jutra. A kako najavljuju prognostičari, ko se uželeo zime, danas će biti njegov dan. Ovo jutro biće najtopliji deo dana, a kako vreme bude odmicalo, tako će i temperatura polako padati. Za vikend nas očekuje i sneg. Kakav je dan pred nama, reći će nam Lidija Kljajić. Prethodnog dana u nekim delovima naše zemlje termometri su beležili 17-18 stepeni. Danas prava zima u Srbiji. Sve više oblaka stiže sa zapada. Oni najpre donose kišu, a potom usled naglog pada temperature, susnežicu i sneg u stvaranje snežnog pokrivača. Veoma hladan vazduh stiže iz centralne Evrope. U nekim delovima zemlje biće 15 stepeni hladnije nego tokom jučerašnjeg dana. Kako dan bude odmicao, temperature će biti sve niža. Pa do večeri u svim mestima živo u termometru biće ispod nule. Od petka ledeni dani u našoj zemlji. U Srbiji tokom dana zahlađenje, jak severozapadni vetar i prelazak kiša u sneg uz stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Posle podne na severu, a u toku noći i u ostalim krajevima, prestanak padavina i delimično razvedravanje. Najviša temperatura pre podne od 0 na severu do 12 stepeni na jugoistoku. Tokom dana hladnije. Posle podne i uveče temperatura u svim mestima ispod nule.
U Beogradu posle kiše, susnežica i snegu, stvaranje snežnog pokrivača. Najtoplije će biti tokom jutarnjih i prepodnevnih sati oko 7 stepeni, a potom tokom dana naglo zahlađenje. Do večeri živo u termometru spustit će se ispod nultog podeljka na Celzijusovoj skali. Slično će biti i u ostalim većim gradovima, dakle kiša, pa susnežica i sneg. Tokom dana zahlađenje. Najviša dnevna temperatura u Novom Sadu 4, u Kragujevcu 8, u Nišu 11 i u Prištini 9 stepeni. Ponovit ću još jednom, tokom popodneva naglo zahlađenje i pad temperature ispod nule. Narednih dana biće veoma hladno. Ujutro umereni jak mraz. Do ponedeljka najviša dnevna temperatura od minus 5 do nule. Od utorka manji porast temperature. Biće promenljivo oblačno i uglavnom suvo. Samo u planinskim predelima i na jugu mestimično slab sneg. U Srbiji, dakle, danas posle kiše, susnežica i sneg, cela zemlja bi trebalo da se zabeli, ali ipak neće to biti velike količine snega. Tokom dana temperatura će biti u padu do večeri. U svim mestima, kažu prognostičari, živo u termometru biće ispod nultog podeljka na Celzijusovoj skali. Veoma hladno vreme zadržat će se do ponedeljka. Eto, čuli ste, vraća nam se zima danas definitivno, a tokom vikenda stižu i ledeni dani. Protekle noći u industrijskoj zoni Valjeva izbio je veliki požar. Gorela je fabrika nameštaja Samedi. Gotovo sve vatrogasne ekipe su bile na terenu i gasile su požar koji je izbio oko 22 sata i 30 minuta. U trenutku požara fabrika nije radila. Pretila je opasnost da vatrena stihija zahvati i susedne fabrike u industrijskoj zoni. Plamen i gust dim dizali su se visoko u nebo i videli su se iz svih delova Valjeva. Ne zna se šta je uzrok požara, a prema prvim informacijama nema nastradalih. Pred nama je 5 sati druženja, a ovo su teme o kojima govorimo. Novčano obeštećenje građana kojima je imovina oduzeta posle Drugog svetskog rata i nije vraćena u naturi počeće sledeće godine i iznosiće 15% procenjene vrednosti. Saznaćete koliko građana čeka na to i koliko će godina trajati. Nikada se ranijih godina nije desilo da magacini i ostave u februaru budu puni krompira. Cena na veliko kreće se od 8 do 10 dinara, ali prodaja ide teško. Istražujemo šta je razlog. Kineska nova godina stiže posle podneva oko 17 časova po našem vremenu. Kako se obeležava u krugu porodice i šta donosi godina zlatnog bika? O tome govorimo oko pola 10. Dramatična slika odrona glečera sa Himalaja na severu Indije početkom ove nedelje obišla je svet. Kada dolazi do pokretanja glečera, šta je najčešći uzrok i da li ih ima u našem regionu? O tome nešto pre 7 sati. Za koje projekte glasamo i tražimo da se potroši novac iz gradskog i opštinskog budžeta? Da li lokalne samouprave sprovode zakon i poštuju volju građana uz podršku donatora? Gost jutra je Aleksandar Grunauer, direktor švajcarskog programa Reforma poreza na imovinu. Oko 10 sati naši gosti biće stand-up komičar i glumac Srđan Jovanović i glumica Anja Mit. Otkrivamo šta će se dešavati u humorističko-zabavnoj emisiji Snađi se, koju ćemo od 23. februara svakog utorka gledati na našem prvom programu. Muzika na početku i kraju emisije. Najpre Jovana Jovanke i Tijana Dapčevića, nešto pre 11 sati. Družimo se sa Lepom Lukić. Pričat ćemo o reizdanju trostrukog albuma sa 64 pesme. Sada se budimo u staru narodnu makedonsku pesmu, a odmah posle toga listamo stranice dnevnih novina.